raduju se ovoj premijeri. Ovo je na neki način pirotska trilogija. Pirotska trilogija o holokaustu. Ovo je treći film u okviru ove trilogije. Prvi je bio Priča o višnji. Drugi je film je bio Pravednici među nama. I ovaj film je Put istina život. U principu, želja nam je da u ovom izuzetno teškom istorijskom trenutku plasiramo ili pošaljemo poruku mira. Ovo su pre svega antiratni filmovi sa jakom snažnom porukom, bave se univerzalnom temom, bave se ratom, posledicama, pa tako i ovaj film. Šta je to što ostane u sećanju potomaka onih koji su žrtve rata? Ovo je priča o dobru i zlu. Univerzalna priča i, verujem, emotivna. Film je malo drugačiji. Usuđujem se da kažem da je kao radiodrama, s obzirom na to da sam bivši radio novinar i da mi je radio u srcu. Na neki način film možete samo slušati. Ipak, zahvaljujući Milanu Petroviću, snimatelju, imaćete izuzetne kadrove, ja bih rekla akvarele, koji daju boju filmu. Zahvaljujući Milanu Paniću koji radi o grafiku, koja je diskretna, ali potencira sve emotivne skokove ili amplitudu emotivnu filmu, a zahvaljujući Predragu Pejčiću koji je bojio muzikom film, imaćete kompletni ugođaj. U svakom slučaju film funkcioniš na različite načine i to je ono što se zove sinestezija. Znači, jedno čulo dozvoljava da osjetite sasvim neko drugo čulo. Rekao ste da je ovo trilogija u pitanju i pročitao sam da je različit, evo i sami ste rekli, u odnosu na prva dva dela ove trilogije. Vi se potpisujete i kao scenarista i kao reditelj, je li tako? Ja sam onaj ko zna da priča priču. Pretenciozno je da kažem da sam scenarista, još pretencioznije da kažem da sam reditelj. Nisam niti školovan, ni scenarista, niti reditelj, ali ajde da kažem da sam neko ko možda zna da ispriča priču. I to mogu da zahvalim dugogodišnjoj novinarskoj karijeri ili tome što sam 30 godina u komunikacijama na ovaj ili onaj način. Šta dalje? Da li je u planu možda nastavak ili se ova trilogija završava sa ovim filmom? Ajde da pogledamo ovaj film. Hoću da pozovem vaše slušalce i gledalce i na televizijsku premijeru koja će biti, Bože zdravlje, na Veliku Gospojinu u 20 časova na televiziji Pirot, da pogledamo film, da čujemo komentare i onda će film sam odlučiti šta dalje. Ostale aktivnosti u okviru saradnje sa Astra produkcijom, dugo godina sarađujete, bilo je tu i dosta nagrada, ako se ne varam. Bilo je i nagrada, nagrada je potvrda za mene uvek obaveza i dodatna odgovornost. Ja hoću da iskoristim priliku da pomenem producenta, Miloja Nešića, koji je u stvari na neki način inicijator. On negde osjeti dobru priču i tako je sve počelo. Rekao je, Ema, treba mi neko ko može da lirski ispriča jednu priču. I tako je počelo.